Na štandu NIS-a u hali 1 Beogradskog sajma posetioci imaju priliku da učestvuju u velikoj poklon akciji u kojoj svaki učesnik dobija. Glavna nagrada je 3 meseca besplatnog goriva u iznosu od 49.200 bonus poena na kartici Sa nama na putu. Program Sa nama na putu kompanija NIS je pokrenula pre skoro deceniju, a on broji preko 1.000.000 korisnika. NIS je uveo i digitalizovanu Sa nama na putu karticu koju potrošač može koristiti direktno sa mobilnog telefona, a ova kartica omogućava i odloženo plaćanje. Cilj programa jeste da našim potrošačima obezbedi uštede prilikom bilo koje kupovine na svim NIS Petrol i Gazprom benzinskim stanicama. Prva aplikacija za plaćanje naftnih derivata u Srbiji jeste DriveGo aplikacija. Od pokretanja do danas preko ove aplikacije prodato je preko 10 miliona litara goriva. Reč je o inovativnoj potrošačkoj usluzi koja potrošačima omogućava plaćanje na točenom mestu, odnosno bez ulaska u prodajni prostor. Sajam automobila traje do 15. maja, a svi zainteresovani moći će da se upoznaju sa ponudom NIS-a na štandu kompanije.